Ćao, Mašo. Ćao. Malopred sam ga pitao komu je najslađa devojčica koju zna. Prva ljubav zaborava nema. 3, 4, sad! Nije! Nije! Aj, neći, pas! Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video sa mnom danas, ja i Stefan tu. Kako si, Stefane? Kako si ti, Stefane? Šta imam kod tebe, a? Ovako, vidite na kom smo mestu. Na najlepšem mestu koje možete doći ako ste teen. Skakaonica, Njegoševa kula. Idemo u skakaonicu. Ono što Medži ne zna jeste da se dešava još jedno novo iznenađenje, a to je da nećemo biti sami. Aha. Samo ću ti to reći, ali iznenađenje će da stigne ubrzo, ne odmah. Nisam bio ovdje, ne znam koliko, možda mjesec dana, ne znam ja koliko nisam bio. 20 dana prošlo. Ti jesi išao? Ne. Njegovo omiljeno mjesto u Beogradu, ono skakonice, stalno me pita kad ćemo skakonicu, kad ćemo skakonicu, kad ćemo skakonicu. I evo idem u skakonicu, brad. Jej! Jel smiješ ovdje? Smijem, naravno. Ja smijem. Aj, pročitaj šta piše ovdje. Otvoreno. A ovo? Skak... Šta to piše? Skafić! Bravo! A ovo? Tu! Za po... Za po... I, ovo ti je i. A, zapojiti. Zapojiti? Kafa zapojiti. Come on, bro. Ovdje smo glavni. Ovdje nema niko jači od nas. Ćao. Prilazimo sad skakaonici. Ova je euforija. Kad prilaziš ovim tunelom ovdje da uđeš je najjače nešto. Majke. A usput kupite mazni kim iz gang.com. Ne, ne možda izdržiti, ide polako. Draga moj brat. Hoćeš da se odmah baci? Kao u vodu. Sad kad smo sami, treba da dođe Maša. Maša, znate Mašu, Medžijeva simpatija. Ona treba da dođe ovdje za nekih 20 minuta, ali Medži to ne zna. Oni će me vjerojatno zvati kad budu ispred tu. Ali nisam siguran. Ajmo, ajmo. 3, 4, sad! Ko prvi izađe pobjede? Sad kad mu dođe Maša, kad se zbuni, sad će vidjeti. Inače, Maša će da nas uči, vi niste svesni šta ona sve može. Ono da izvrće, da radi stoj, salto i sve to. Ne salto lupom, nego ono gimnastičarske stvari. Ja neću moći da uradim ništa od toga, 100%. Uradio je salto. Samo malčice brže prebacujem na težu na tu nogu koju stavim. Brže da pređe. Da, ne moraš odmah da prelaziš na sljedeću nogu. To, malo sporije. Prije nešto začekaš. I kako brzo prebaciš, ti nogu odmah prebaciš na težu. Da. U tom smislu brzo pređeš. Da. A onda posle, ćeš moći da se navika da ideš u brzo. A ti možda, opa, vidi ga da radiš to. Teško je ovo mnogo, ovo je najteži deo da uradiš. A ona je sad faca, neće mi se pozdraviti, ovako, ovako će da prođe kod mene. Gdje si mala? Gdje si velika? Čekaj, mislim da si nešto u meni. Pa znam, budalo, zezam te, jajmo. Ovaj, Medži ne zna da će onda dođe, to će biti zanimljivo, znaš sad. On je već unutra, da li opet da mu nešto neće, da loše da mu sad bežeš. Ajde, idemo, idemo, ajde, dođi, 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 ja ću ti reći ovdje. Nije ti vruće. Ko je to opet? Šta si zbunio? Ćao, Mašo. Ćao. Dobro. Jesam. Kako ti je? Super. Hvala. Si ovdje prvi put. Pitaj de Aljoša, pitaj de Aljoša. Gdje ti je Aljoša? U Obrenovcu. Ispalila te opet, bro. Neću ništa ti pričam. Ajmo. Daj ga, brat, kako se ucrveneo. Vidi ga. Šta je, bro? Malopred sam ga pitao komu je najslađa devojčica koju zna, ima ne, zna neku zone iz Kneza, zna Maša i to on rekao Maša, znaš. Slušao. Znači danas Maša nas uči šta radimo. Aha. Znači uči nas trikove i te stvari, razumiješ? Okay. Jel dogovoren? Da. Hajde. Aj baci ono kao nogi kad špaku. Gle koliko baci nogi sad, evo. Ali! Sara, TKD na aparatima. Bibi! Šta je? Da, nemoj! A što ne učiš kao ne čovjek? Hajde. Dobro, smej. Ja i ti se ne bacimo ovako lepo. Pa daj! Prva ljubav zaborava nema. Oboje se naljutili. Ovako ljudi, mnogo ga je sramota, a znači ne sme da priđe. Nije bre! Ne sme da priđe Maši, ne sme da se upozna, ne sme da kaže. Smijem! Šta, ajde, red.
Danas nas, mene i Međija, Maša uči nešto kao yoga challenge. Uči nas nekim trikovima koje mi treba da radimo. Šta? Pokaži mu ono nešto, pa vidio si nešto. Da, možeš špagat, evo ti sedmi onda špagat. Evo, to je i na primjer, ja ti to treba da uradimo, razumeš? Ne. A to ne znam bre, joj. Aj, koliko možeš, koliko možeš. Gledaj, gledaj sad. Sedi mu na... Međi ume više od mene. Jeste spremni ja špagat? Ajde. Najbolje za kraj, te ste najgore. Mali. Maša, znaš ono, ovako? Maša, da. Evo. Šta? Most, ali na trambolin. Ajmo, idemo most. Vrati, neću više. Evo ga, Kimi! Ajde. Idemo, Međi, i bravo! Bravo, majstore, bravo! Sad nisi zna. Probaj od podiče. Tako most. Mislim od tramboline. Idemo trka, slušaj sad trka. Jesi spremni? Znači, Maša protiv Međija trka. Znači, prvo ja protiv Mije, vi ćete da vidite šta. I onda vas dvoje, jedno protiv drugo. Može? Molim. Znači, Mije ne umeo vrti. Dođi ovamo, pravilo. Skačeš preko svake ove. Okej. Onda do kraja takneš ono start. Lupiš u start. A čekaj! I vratiš se nazad preko svih trambolina. Okej. Evo ti, gledaj. Znači to, gledaj kako skačeš. Pa tebi je to lako. Hop, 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 ali pobedit ćete, glupani, pobedit ćete! Kaže, šta je bilo? Ovo je bilo loše. Znači, brate, dobijate devojčice, pobedila te za malo. Još nije starija od tebe. 3, 4, stani, stani, stani. Moša, 3, 4, sad! Brate, moj desci! Brate, što ti se to desilo? Beži! Ja ne mogu da... Finale, finale, ja protiv Maš. 1-1 u pobedama. Ovo je treća i ovom rešavate situaciju. Ko pobedi sad ide u finale sa mnom. 3, 4, sad! Ha! Je! Alo, uzama. Bravo! Ja protiv Međija finale. 3, 4, sad! Opa! Ajmo, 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 šta je? Idemo! Šta je bilo? Kako je? Šta je sad? Mašo! Gde si po? Skakonica, najjače mjesto na svijetu. Em zdravo, em prelepo, em pored vode. Ako imate slobodnog vremena, dođite u najjaču skakonicu i njihov Instagram. Je! Skakonica, donja.rs, mislim da je tako Instagram. Editor će da stavi tačan, ako sam pogrešio. I... Skakonico. Više volim nju nego Maš. Ljudi, prošli put sam rekao da ne sme da je smaraju dečaci i smarali dečaci. Pa šta? Šta? Nema pa šta, ne može, jer sam ja bio jasan. Znam da nemaš dečka, ali... Ali ni ti nemaš dečka. Pa ja sam mala za dečka. Bravo, bravo, viš kako lepo rekao. Međi ima dve devojke. A vreme će ovo. Pađi, pađi. Gledaj šta se pravi. Znači, jedna lopta je tu, jedna tu. Kad kaže 3-4 sat, trčimo, znači, Maša i Međi do ove lopte, ja i ti do ove. Ko prvi stigne. I kad stigneš do lopte, nema odmah gađanja, nego se vratiš unazad i onda kreće gađanje. Razumeš? Znači, kad jednom pogodiš nekog, to je to. Znači, taj neko je ispao iz igre. Igramo do 3 pobede i kad uhvatiš živu loptu, vraća ti se život. Bože! 3, 4, sad! Kako smo glupi, uzeli na obola, znate koja ćete biti. Međi, znaš kako da izbjegavaš? Živo lopta.
Kako je ovo metanje? Ajde, baci više! I dalje za svi živi. Ajmo, Međi! Pas, pas! Ja ću ovdje da se prišunjam, možda zaborave na mene. Aj, Međi! Pas! Pas! Pa pazi, ne kreći leđa, joj! Ostali još ja i Mija. Može slika prvo, molim. Može. Maš, hoće da neko gurne. Ovo je najveći trip zato što kao da padaš iz aviona, baš je top. A evo, neću ja ti gurnu, gurnut će te meni. 3, 4, 7. A to je malo! Proširi ruke i nemoj da se hvataš za ovu. A plažim! I ti gurni kako hoćeš tebe da guramo posle. Lup, ti jedan subscribe, hvala se konici na gostoprimstvu. Vidimo se opet na jače mesto na svetu. Čekaj da skočim sad. To bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu, a do tad. Kim is gang. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine.